Iznenadio sam sestru sa putem na drugi kraj sveta, čak do Južne Koreje. Pitate se zašto? Prvo, Jeca je moja rođena sestra i ujedno i moj najbolji prijatelj. Jeca je neko ko je uvek tu bio za mene, kad kažem uvek, stvarno to mislim. Još kada je bila dete, ona je verovala u moje lude ideje i u svemu me je podržavala bezuslovno. Pogledajte ovaj klip. Ni sam ne znam šta sam htio da postignem sa tim videom, ali Jeca je dala sve od sebe. Kroz godine sam pokušao da je uzvratim dobra dela, ali stvarno mislim da se nikada neće uspjeti odužiti za sve. Ovaj je cool, brat. Yeah! Yeah! Da ti kažem, Jeca, da si ti sada part of the family. Možeš. Ja se izvinjam putokaz za family. Sigurno te zanima šta je u kutiji. Al to je tako lijepo. Yes. Kako mi se sviđa. Wow. Ja ne znam kako da reagujem. Stvarno dobro torta. Kako dobro izgleda. Sorry. Međutim, ovaj put u Koreju nije samo lijep gest od Goce i mene. On je mnogo više. Vreme je da uzvratim Jeci na način koji je ona meni pomogla. Jeca otvara svoj YouTube kanal. Ona želi da pokaže svoju kreativnost, da ispriča neke svoje priče, da vam pokaže njen studentski život i neku stranu Jece koju još uvijek niste vidjeli. Sada je red na mene da budem pomoć. I da ovoga puta ja budem na strani na kojoj je Jeca bila. A vi što gledate ovaj kanal, vrijeme je da se i vi meni malo odužite. Ako sam vam ikada ulepšao dan, ako sam vas nasmejao, ako sam vam pružio išta dobro, učinite mi uslugu, pauzirajte ovaj video, otiđite na link ispod na Jecin kanal, bacite sub, samo se subscribeujte, toliko mi dugujete. Stvarno, toliko mi, ajde, znači ono, sačekat ću, ajde. Ok, to je bilo dosta vremena. Nadam se da si se subscribe-ovao. Ako ste bacili sub, hvala vam od srca. Hajde damo Jeci vetar u leđa. I ovo cijelo iznenađenje sa putovanjem je vetar u leđa. Dao sam Jeci izazov da ako izbaci 20 klipova pre septembra, Goci i ja je vodimo na put u Koreju bez ikakvih troškova. Neće potrošiti ni dinar tamo. Dobro, ne primaju dinar, ali kontate. Ako izbaci 25 pre septembra, ja ću pevati koje god ona hoće pesmu u centru Koreje. A ako izbaci 30, znaš šta? Najde, ostavimo nešto iza video. To je to? Ne. Nikola. Nikola, zašto nisi subscribe-o? Link u opisu, klikneš, klikneš subscribe, vratiš se na video. Nikola, očekio sam više od tebe. A sad istipamo nekog Nikolu 100%. Šta je? Ništa. Ćao ljudi, dobrodošli na ovaj klip. Dalje, najsrećniji čovjek na svijetu. Taman kad je krenuo video, ja ga opet pauziram. Popravio sam zube i izgledaju dosta drugačije. Još sam u procesu se naviknem na njih. Biće ceo video o transformaciji mojih zuba. Možete to očekujete u budućnosti. Jako sam pod stresom zbog venčanja, organizacije i svega. Ja nisam pod stresom. Samo sam ja pod stresom zbog organizacije, venčanja i svega. Mrak je tu prvi put, a ova dvojica su kao domaći. Pogledaj ti hlada koliko je sveta što vidi Vladimira. Gle. Vidi ga Dario. Vidi. Kak je mlečan. Aj, sad ti stri hrta. Pregurat. Pregurat ću nekaj. A mene pitaš koji će mi kjer faliti? Da. Pitaj me, idem. Koji će ti kjer faliti najviše? Nijen. Evo veći dolet vode, da za njemu stalno nestaje vode. Ja, ajmo kupimo vode. Evo, malo veći skače story ako nema vode. Dešao, jel da? Ja, znaš da izvodio dinar? Stavimo mi nazad novi dinar. Aj, kupimo super lepog i zalepimo neki. A na putu baš? Kako će mi na putu lepiti kola prolazi? Za ovakve fore se gine, daj lijepak. Nemam pojma da je to Gocu bilo. Tu je kod crkve bilo negde, ovako tu negde. Možda s druge strane. A baš sam mislio da će biti tako rupa od dinara, da ću lako vidjeti. Jer ljudi, naši gledalci, misliš da znaju za taj novčić? Ne znaju, verovatno. Da vam kažem iskreno, bio sam ubeđen da ovaj dinar neće biti tamo kada se budem vratio. Da, gledam prema stubovima. Kao da je tu gdje se spajaju dva puta. Ovako, tu je negdje stojala kamera. Znači tu negdje, u ovome je definitivno. Malo sutra sve izgleda isto, Bog te. A evo ga. Evo ga! Evo ga! Jeste, jeste. Dobro ga na curi. To, to. Ajoj, ko da je džaba, Bog te. Ajde. Sad će izlepit po prstima 100%. Neću, samo ga baci, ajde. To, to. Pomeri ga.
Iže ću skontat. Snimat ću za story 100%. Pa znaš da mjesec ja skontam. Ne mogu prođu kola od tebe, Dario. A šta imaju kola da prolaze, bre? To... A to će vezi odvrne sve jedno. Sigurno želiš da mu kažeš. Ne, znači, znaš koliko je bolje da lik skonta, stavit će na story 100%. Svaki put kad se našto provada, zeznemo Vesića, svaki put je znao da smo mi. Da. Svaki da. Put. Ako snimi za story kao ko je ovo zalijepio, ne mogu da skontam ko je, to je već uspeh. To će biti naša pobjeda, da. A ja sam tipa 90% siguran da si skontao da smo mi. A kako će skontati, da smo bili u padinu? Pa sad smo došli u goste, razumiješ. Ovo lijepa je kućica. Stigli kod Vesića, lijepa fasada. A znam ja šifru. 6, 9, 4, 2, 0. Nemoj smarati. Promijenio je. Da će se ja vidjeti na Night Visiona. Ja ovaj mali izašao. Ja dušo, Mila. Mali, znaljak, crni dračko. Vidi ga mali, mali, ko mali medved. Ja, ti si lijep. Pića, sunce. Muški je. Ma ti si muški, decko. Moje. Vidi ga ko onaj lazo mali kad smo ga kupili. Gledaj. Nego vratno nije najbolje da ga nose ljudi. E, zaista ću ću. Ali vruće napolje gocove. Stoj, stop. A. Dobar dan, hello. Veske. E, zvoje veske vode, pošto ti nestaje vode. Pomislit se zvuk si. Ali jesu, a? Viš ću li ima vode, ta sam operem ruke. Aha. Dobro. Što ga zezaš, ve? Prvo te pohvalim, brate, za ceo serijal, jako dobar, svaku epizodu sam pogledao. Mm-hmm. Znači, stalno prolazimo pored ulaza gde si ti, kao i stalno te spominjamo. I govorimo Veće ulaz. Evo, već mjesec dana kući. Mjesec dana je prošlo? Da, mjesec dana je prošlo. Kao da se nije ni desilo, tako imam osjećaj nekako. I jako dobar serijal, jako mi se izgleda da si počeo s ovim naučićem i završio s naučićem. Pa da. Gdje je naučić, brate? Ali, brate, buđav. Vidi kako je buđav. Koliko to dugo stojalo? Ko zna. Tako. Čemo kod vas? Čiku, ti si tako jedna duša. Vi ste u zabranjenoj ljubavi. Ilone, gde si Ilone? Moj mili, kjera. O, da, drži ovo, drži ovo. Kako ste mi mili, slatki. Igod sa kom lijepo sedne, vidi. Ilone, pa tako si divan, deca. Vidi, vidi, vidi. Znaš kako, mi živimo u stanu, nemamo puno mesta. Kupimo neke stvari, misle će nam trebati za klip, neće trebati za klip ili nam ostane viška, kao recimo tapete. Problem je u tome što nemamo mesta više u stanu, znači ne možemo da živimo. Tako da sad idem da ubedim svake da njemu ovo treba u životu. A šta ćemo ta slika? Znaš, to je neprocenjiva umetnost. Da proda na aukciji, a? Ću ja prva da uđem. Oh, hello. Pa, znaš, ako ti uvek govoriš, ja Sić, ako imaš neki novi props, neke nove rekvizite, uvek meni donesi. Ako tebi ne treba, meni baš treba, Sićo. Više donosam ti skate, Minecraft, mač, šlem. Svatakva, šlem je baš te. Aj, baci pogled, se sviđa. Šta? Design. Aha. Wow, če. Dobre. Samo 20 videa, malo odvojene. Dizajn je nevjerovatan. Kao da je radi neki dizajner godina. Ovo je definicija moderne umjetnosti. Ovo je ekstra. Ja da sam jeca. Znači, oduševila bi se. Jeca montira tako da ne treba da gledate ostatak sobe, tako da zoomire samo ovako. Nije, ne vidim. Kako ide? Hoće biti kanal kad izađe ovaj moj klip? Kako se zove kanal? Prijom, kesi, ne? Kaži gledalcima zašto treba tebe da zaprate. I želim da probam nešto svoje, a ja vam tvrdim super zabavu, sjajne avanture i brutalne videe. Ok, evo. Ja! Ajmo opet. Znaš, to sad svi govore, ti jednako budi realna. Evo ja ću reći, ja sam bukvalno ženska verzija Siće, tako da ako vama je brutalno gledati njega, bit će brutalno gledati i mene. Oboje, ne znamo da pričamo! Diplomu? Obrani. Oh my god. Voucher, čestam, osvojili ste put preko sveta. Brati Snajka te vode u Koreju! Ja sam već plakala dva puta, tako već isušila se. Isušile su mi se suze, već sam oplakala sve ovo. Sad mogu zvanično kažem Kevi. Bro. A mi ćemo te snijemo s terase, a ti priči s Kevom. A s ovima? Da. A ja ću snijem s ove snijem. Aj. Pošto ja se bojim, moje mame još uvijek. Ja se bojim stalno. Le, ovo stvarno važi ili? Da. Mislim, mi smo tehnički, ti si punoletna, ja sam punoletan. Ja svako ponijem neko mi ne da da pobignem. Znaš, a sad ako možeš bila cool ovom klipom, svi će se subscribe, tako da možeš biti hrabra. Ajde. Šta? Šta? Zvrla nogu, a? Ja ne smijem. Ja ne smijem. Kako ću da kažem? Maj. Čekaj da vežbam prvo. To je cijel tvoj vrata. Pa, ovaj... Brutalno mi ide improvizacija.
Bro, I'm shitting myself. Evo, ništa, montirala sam klip i onda su me sići god se prekinuli. Više i saopštenje i pitanje u isto vrijeme. Platili su mi putovanje. De? Da idem sa njima. De? U Koreju. Da. Kako u Koreju, kad? O, mislim, ovo je kao voucher, su se spravljali. Kao ovaj... Da idemo zajedno u Koreju. Logično. Nema veze. Molim! E, čekaj samo. Ijoj! A to si ti, joj! Ne izvoditi. Good enough. Meni je ovo dovoljno. Meni isto. Dobro, a tako svi reaguju. Kome god smo nekli, svi tako reaguju. Nam se južno. Nam se južno. Ljudi moji, ovo je... 5 godina ja pričam da želim da idem u Koreju. Izbacuj klipove. Ovaj... Oh my fucking god. Živeli. Svi sam subscribe-ovali koji su se malo pre subscribe-ovali. Nemoj, ajde. Nije veze. 20 klipova. To je do septembra, da se zna. Do septembra, da. Ali ja planiram i 30. Dogovor da jeci izbaci 20 klipova i onda idemo u Koreju. A oko 30, to što vam nasmislimo. A već si rekao. Nešto i na šta sam rekao? Već si rekao 30. Rekao je da će da idemo na fight od KSI-a. Jo, da, brate. Takve stvari ja ne zaboravljam. Oh. Jeste, da. Uš izbaci do tada 30 klipova. Da. Jel, to meni to plan. Do 26. onda idemo na KSI-a. Pa ja sam rekla. Samo morat ćemo vizu da rešimo, gocu. Jeca misli da može da izbaci 30 klipova do kraja avgusta. Odmah da te ispravim. Jeca zna da može. Sviđa mi se, ali mislim da je neizvodljivo. Ali sam spreman da ne budem u pravu. Jeva, čekam, kada ovo bude bilo iskorišteno u klipu, 30. klipu, ovako će da počne klip. Kaže sebi nešto Jecu u budućnosti. Svaka čast, zbog tvog vrednog rada si ispunila sebi svoje dve najveće životne želje. Otputovala si u zemlju koju si od uvek želela i vidjela si uživo svog omiljenog youtubera kog pratiš od 2010. godine. Svaka čast i evo l svima koji nisu verovali u tebe. A to su svi u ovoj prostoriji. A ti ću umreti, brate. Neću umreti. Vredi umreti. Vredi. Kako ćemo ići? A, malo. Umreš, ubit ću te, brate.